U nastavku Novog dana predstavljamo knjigu Tamo je ovde, autorke Maje Lalević-Piščević. Nastala je od kolumni koja je autorka tokom 18 meseci boravka u Njujorku svake nedelje pisala za Nedeljnik. Početna ideja bila je da piše o Njujorku, ali je na kraju nastala knjiga o njoj. Pisala je o Njujorku kao o ogledalu u kojem je posmatrala svoj život, pokušavala da shvati svoju odluku da ode iz Beograda, a onda da ode iz Njujorka i da se vrati u Beograd. Ona je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Za početak na koricama piše morala je da ode u Njujork da bi se vratila sebi. Znala je to, ali nije znala šta je tamo čeka. Pa šta vas je sačekalo? Pa to što me je sačekalo je bilo nešto što nisam očekivala. Jer kad u ovim godinama odete od kuće, nekako mislite već sve znate i sve ste već videli i doživeli i ništa ne može da vas iznenadi. Imate društvene mreže, možete sa svima da pričate. I onda se nađete u novom prostoru, u novom gradu, na novom poslu koji odjednom postaje okidač za neverovatne eksplozije od emocija, od sećanja, reminiscencija, stvari koje ste mislili da ste zaboravili. To se sve vraća i to se vraća u trenucima kad to hoće da se vrati i na način nekad na koji... Nekad ja, to je nekad noć u snu, to je usred dana, to je... Ima jedna priča koju je moj tata posebno voleo i uvek plakao kad je čuo, koja se zove Dušo Dekina. Kad ja prelazim ulicu jedne noći na Petoj aveniji i strašno duva vetar i ja ga čujem kako me neko moli da mu pomognem. Ja pogledam, to je jedan mali stari deka. I traži mi ruku samo da ga prevedem, da mu pomogne ono na trotoaru, znate, ne može da napravi onaj korak. I ja mu naravno dam ruku i on uzme moju ruku i mi krećemo polako da prelazimo ulicu i ja odjednom shvatim da ja znam tu ruku. I ne znam šta je, onda se setim, to je ruka mog deke, pored koga sam sedela poslednjih dana i do kraja njegovog života i s kojim sam odrasla i kojim je bio ceo detinjstvo. I negde na pola te ulice ja shvatim da ja ne mogu da pustim tu ruku. I sad on kaže, u redu je, hvala vam puno, kaže, pomogli ste me. A ja mislim kako, u stvari, on je meni potrebniji mnogo nego ja njemu u tom trenutku. I takve stvari koje su jako nekako neočekivane, niste spremni. Takve su vam sve priče, onako, mnogo emocija u njima, mnogo vas u svim tim pričama. Kako da tumačimo ovo da čovjek stvarno nekad mora da ode da bi se vratio? Pa ja mislim da čovjek stvarno mora nekad da se udalji od svog života da bi se približio sebi. Ovde nas to... Mnogo je distrakcija u našim životima i mnogo je toga što nas stalno tera da se bavimo nekim hitnim, a možda ne baš bitnim stvarima. A ja sam ovde otišla i bila sam sama, bez porodice. Oni su naravno dolazili, ali prvi put u životu sam bila sama. Imala sam taj neviđen luksuz vremena, naravno radila sam ko pas, mislim, ali opet ostaje ogromno vreme. I onda sam prosto morala da se suočim sa sobom, sa svojim životom, sa svojom prošlošću. Ima tu i Jugoslavije, i muzike, i knjiga, i prijatelja, i svega i svačega, svi su unutra. Kakav je osjećaj kad krene taj proces? Jeste, tome se niste nadali? Da, nisam se nadala. Potpuno sam bila zatečena. U nekom trenutku sam ga prihvatila. A to je osjećaj kao da delom i zbog toga što sam morala da pišem. Vi ste novinar, pa znate. Znate, kad imate obavezu svakog vikenda da isporučite kolumnu, ja sam stvarno hodala New Yorkom sa kamerom na glavi. A s druge strane, jedna druga kamera je snimala kako se osjećam ja koja gledam i doživljavam to što mi se dešava u Njujorku. Tako da to je bio jedan jako složen proces. Ja sam nekad kasnila da ga uhvatim, nekad je on trčao za mnom, nekad sam pokušavala da uhvatim stvari pre nego što mogu, ali na kraju se nekako sve složilo. Ja sam imala osjećaj da sam poređala taj svoj život nekako po važnosti. A mislim da je to mnogo važno. Nekim ljudima treba da se dese
teške bolesti ili veliki gubici da shvate neke stvari. U tom smislu mene New York jeste promenio i moji prijatelji svi kažu da sam postala mnogo sentimentalnija. To je sigurno delom i zbog godina, ali nekako mnogo sam zahvalnija nešto za razne lepe stvari. Neko će da kaže to promenio vas je, neko će da kaže vratio vas je sopstvenoj suštini. E, a sad ajde da kažemo što kaže Veljko Lalić, glavni urednik Nedeljnika koji je o vašoj knjizi pisao. Godinama smo u Nedeljniku tragali za kolumnistkinjom, ali već u prvom tekstu Maje Piščević usledilo iznenađenje. Odmah je uspela ono što mnogima ne uspe ceo život, da gane čitaoce. Nismo dobili kolumnu, već pisca. Brzo sam shvatio da smo svedoci romana u nastajanju, kaže ženski kapor u Njujorku, i to 2016. može li biti bolje. I zaista, utisak je, kao što sam rekla, svaka vaša priča puna emocija i gane svakog ko čita. Iskrenost je potrebna, ta neka iskrenost prema sebi, prema samim tim nekako i prema čitaocu. Jeste li sve vreme to imali u glavi ili je jednostavno to izašlo spontano iz vas? Znate šta sam jedino imala? Imala sam u glavi da, mislim, zadatak da pišeš o Njujorku je potpuno sulud zadatak. O Njujorku je sve napisano. I sad šta sad ja mogu da nešto kažem o Njujorku što već nije negde i nekako rečeno. I onda sam stvarno želala da projektujem bukvalno jedan užasno ličan ugao koji nekome može da bude nezanimljiv, jer ja neću pričati o, ne znam, velikim monumentalnim građevinama, ovome, onome, životu, dinamici, na taj način, ali da dam taj svoj lični ugao, pa ko hoće, hoće. I bukvalno sam ga, tako sam ga gledala i tako sam ga snimala i izgleda da je to negde prošlo, ta emocija. Bilo je ljudi koji su rekli, je li tebi toliko strašno teško u Njujorku? Ja kažem, ma ne, nije mi teško, nego mi je duboko. Mislim, ne znam kako da kažem. Jednostavno, to je bilo neko moje iskustvo i rešila sam da se, znate šta, u Beogradu nikad ne bih smela toliko da se otvorim, verovatno. Ipak smo ovde svi. A ovo sam imala osjećaj da imam jednu bezbednu distancu i da mogu stvarno da pustim i svoje osjećanja i neke misli da izađu napolje, i to je tako. Ja sam to naravno sada uredila za knjigu, jer nije isto novinski papir i knjiga, ali sam se trudila da sačuvam tu emociju. Pisali ste o tome šta može da se radi u Njujorku, a ne može apsolutno ni na jednom drugom mestu u svetu. Šta je to? Pa vidite, ja sam u Njujorku imala jednu čudnu situaciju, za razliku od ljudi koji uglavnom kad dođu u Njujork nekako im pogled ide na gore i gledaju sad sve to ka nebu, te nebodere koje se uzdižu i ne znam, razne monumentalne zgrade i uopšte ritam života. Meni je pogled stalno išao na dole. I to su ti homelessi, beskućnici o kojima ja pišem čitavu seriju priča, sa nekima uspostavljam i kontakt i tako da je. I stvarno sam razmišljala, dakle meni sa ti, zašto, šta me to vuče? I onda sam shvatila da, ili sam, ne znam da sam shvatila, jer sam smislila, da je svako ko ode od kuće, ali ne kao na put malo, nego ode od kuće, negde drugde, na neki način homeless, beskućnik, jer je bez svoje kuće. I ja sam se verovatno sa njima negde identifikovala u tom nekom smislu. I onda ima priča o tom beskućniku, toj devojci koju ja kažem nečija Liza, moja čerka je Liza, ona jednog dana stavi taj papir ispred sebe, kaže danas mi je 26. rođendan, moja čerka u tom trenutku ima 26 godina. I mene to onako, samo me, onda otrčim u samo poslugu, kupim joj kesu neke hrane, ništa, samo stavim pored nje, ali sve sam to tako sam gledala da mi je jedna drugarica koja je jako dugo tamo na kraju rekla, slušaj, prestani da gledaš dole, od toga čovjek možda poluti. E sad, ja nisam prestala, srećom ostala sam kratko, pa se nadam da nisam poludao. Pa kad imate empatiju što ljudi treba da imaju, generalno. Pišete na kraju, ima dana kada se lista nedostajeće mi otegne u nedogled, i pišete da ste našli ono što ste tražili ili još bolje ona koju sam tražila. Posle toga bilo je vreme da pođete i kući nazad. Sad ću da vas pitamo kratko da mi odgovorite, koliko vam je bilo teško kad ste odlazili iz Beograda? Kad sam odlazila iz Beograda, bila sam kao u nekoj magli. Bukvalno, kao što je bilo sivo jutro kad sam polazila, tako mi je bilo i u glavi. Ima ta jedna priča gde ja u avionu, kad
jedan drug mi pusti jednu stvar i stavi mi slušalice na uši koji sedi pored mene u avionu i ja se tek tu raspadnem i odjednom se pitam gde sam pošla, odakle mi ideja da ja krenem, šta sam razmišljala. Znači, to je bio taj sve je bilo, sve je kasnilo nekako. U povratku mi je... A to, šta vam je da je bilo najteže kad ste odlazili iz Njujorka? Pa Njujork je postao kuća. Mislim, to je sad ta dvojnost osjećaja da ja apsolutno idem svojoj kući i radujem se što idem kući, ali ja i ostavljam jednu kuću. I ja sad kad odlazim u Njujork, ja osjećam da to jeste deo mene sam ja ostavila tamo. Ostao je tamo deo mene. I samo za kraj da vas pitam šta vam je, šta vam je najviše nedostajalo iz Beograda? Evo sad iskreno, nikome to nije pitalo. Naravno, porodica, mama i tata, ali njih sam viđala i pričala i komunicirala stalno. Moje životinje. S njima nisam mogla da pričam. Oni nisu znali gde sam i sigurno su se brinuli za mene. I moj vini pasa Kita, o kojem isto pišem, i Miju mačur Sijamac, i među nama imam još jednog psa. Oni jadni, ne znam šta su mislili gde sam otišla. Pa i oni su ko, nisu šta. Hvala vam što ste bili gošći u Novog dana. Dakle, preporučujemo naravno knjigu Tamo je ovde Maje Lalević-Pišević. Vi ostanite uz Novi dan. Slede vesti, izrečena je presuda za ubistvo Slavka Ćuruvije.